Zdravo ljudi, i danas igramo horor igricu. Ova horor igrica izgledno kao nije baš strašna, ali već vidite. Ovu igricu već znate, brate. Svi, jedan drug mi je, brate, rekao, neki drug mi je rekao da su igrice propale koje igram, pa hajde pusti me, brate, mogu igram što hoću. Mislim, nema ni jedna dobra igrica u Play Store-u, brate. Nisam ti ja kriv. Moram glupi happy mod. Ljudi, ne smijem da kažem. To je neka aplikacija. Mogu sad, evo ljudi, krenuli smo da igramo. Ovo igrica, brate, malo je lagana i teška i strašna. Evo ljudi, vidite da smo se mi sada stvorili. I sad mi trebamo lagano da nađemo, trebamo 20 minuta da nađemo. Kao ovih kesica trebamo da nađemo. I evo ljudi, sad tražimo kesice. Malo će teško biti. Sada mislim da smo završili s ovom sobom. A nismo ljudi, imaš jedno. Ljudi, nema ničega. Sad ćemo mi da krenemo. Ljudi, ja se plašim. Da uzet ću ovo oko, brate, to je mnogo dobro. To nam najviše treba. Sam zatvori ta vrata. Dajem još jedno oko, ljudi. Ta oka su mnogo korisne, ljudi. Već znate, neki ljudi znaju za oka. Daj da objasnim sada. Za tako mogu da gledam gdje se nalazi ta strašna stvar koja nas juri. To je kao neka žena bez tela, kao za glavom. I ta žena sa glavom te juri. Naravno. I ta žena ne može da otvori vrata i kad se sakriješ u sobu, ti si siguran. Ja bih našao sam tek 5, ali sam čuo nešto ima da je. Dobro ljudi, ona je u podrumu. To je dobro znati. Zato što ljudi... Evo ljudi, tu je exit, a vi trebamo da nađemo sve ove iteme. Tako ljudi, igrica kaže, znači moram. Evo ljudi, vi će vedeti da nema baš puno. One, evo je ljudi, evo je, došla je. One, znači ne smijem da otvorim vrata. Ljudi, znači ne smijem da otvorim vrata. Ljudi, ne znam da je. Ljudi, u podrumu je. Evo ljudi, mi se penjemo na gornjem spratu. Ja mislim da mi je bolje da uđem u sobu. Ljudi, nema nigde sobe. Shit. Uđi ovdje. Dobra, ljudi, ušao sam u sobu. Imam sreće da sam ušao u sobu, ona bi me napala. Ljudi, nešto sam drugo oko. Ljudi, evo ljudi, čujem je. Znači tu je. Ljudi, evo je. Ljudi, ako čujete ovaj zvuk, to znači da je ona tu, ljudi, ona je tu. Da pojačam malo. Evo ljudi, ovo da je za pojačavanje, ako vidite tu na strani. Evo otišla. Ja mislim jeste. Beži bre, zatvaraj. Dobro je. Koliko sam se uplašio ljudi. Pošlo da nema ničega. Trebam da otključam nečim. Evo ovdje ništa, brate. Brže. Ljudi, ja se previše plašim da izađem. Ona je u podrumu, je. Likuša u podrumu. Imam ja još vremena. Dobro. Shit, uplašim ekran. Ja mogu ovdje uđem. Dobro.
Ovdje nisam. Evo ljudi, ušao sam ovdje. Ovdje nema oka. Moram da trošim oko. Ok, ja neće pušta muzika, mislim da je drugačije. Ljudi, treba mi oko. Ljudi, moram da proverim gdje je. Jo, liko što još u podrumu, ne mogu da verujem. Imamo još puno vremena. Brate, samo mi daj jedno oko. Dobro. Ovo je... sad ljudi mogu da gledam mapu. Ljudi, evo ljudi, evo je. Ja mislim da je došao. Ljudi tu je, okej, ja se plašim. Iako je ovo horror igrica i nije u pravom životu, ja se isto plašim, brate. Mislim, nije ništa strašno, jumpscare, ali iskreno malo je strašno, ljudi. Jo, ljudi, brate, šutići, bapo, ajde mala bežim. Ljudi, ja mrzim, brate, toliko dugo traje da ode, ja ne znam gdje je. A ljudi, znate što je najgore, što ja moram da idem u podrum. Ljudi, znate da ja moram da idem u podrum i ona može da bude u podrumu, ljudi. Ona je ovog u podrum. Ima da je. Joj. Ima dole. Ljudi, moramo da sačekamo, brate, da izađe. Ljudi, sad me ovo nervira, zato što, brate, ona je, mislim, tu. Oh shit, izlazi iz podruma, beš. Evo je. Sad imamo priliku. Evo ljudi. Dobro ljudi, ona je gore. Tu sam bio. Evo ljudi, mi se šetamo ovo podrumu. Ljudi, trebam da nađem ključ. Ili 18. Jo, ljudi, ja mislim da silazi. Shit. Uđe u podrum, mrtav sam. A ljudi, vidite kako imam. Shit. Dobro je. Tu. Ljudi, jeste vidjeli taj jumpscare? Ljudi, moram da se rivabam, brate, nije fair. Brate, ja nisam znao da je ona bila dole, ja mislim da je ona pobegla. A ona kutija, brate, nisam mogla da pobegnem, brate. Ljudi, sad, brate, jedinu stvar koju možemo, brate,
Ljudi, sad ću ja časkom da stopiram, brate, ova reklama. Ljudi, prećemo, ljudi, to. To, ljudi, prešli smo napokon, pre 100 godina, sine. Ljudi, prešli smo napokon. Ljudi, opet reklama. I ljudi, to bi bilo to sa igrom, ljudi. Prešli smo i ajde vidimo se drugi put. Ćao.